centar, kako to? Da, kradem. Ima neka kutija za njih da pakuju, ali stvarno. Ne treba mi, mislim... Ovo su sve Isidorine stvari, ja ne znam. Ajde, stavljaj ih za sebe. Kako je tužno. Ja i dalje ne verujem da to nema više. To mi je bilo neko mesto da sam ja znala da ja kad uđem tamo ja sam prihvaćena i to je jedno otvoreno mesto da sam se osjećala i slobodno i bezbedno. Marko. Zakažeš, aha, dobro, da ja sam zakažeš ranije. Mislim da ono što je bila suština Pride Info centra jeste da se LGBT teme obrađuju i budu prisutne u javnosti ne samo tokom Nedelje ponosa i ne samo tokom tog jednog dana kada se dešava Beograd Pride, odnosno protestna šetnja, nego da postoje aktivnosti i da postoji obrađivanje LGBT tema tokom cele godine. Primili smo mnogo poruka gde su ljudi pisali da žele da dođu poslednji put da posete, recimo, Pride Info centar i što se istinski zapravo dešavalo. Pisali su nam i mnogi ljudi koji su rekli: čoveče, 2 godine sam u Beogradu, živim, ni jedan put nisam došao u Pride Info centar, sad ću da dođem da ga posetim. Prostor jeste problem, ali mi imamo tu sreću da se Beograd Pride u svojoj organizacionoj strukturi sastoji od nekoliko LGBT organizacija koje raspolažu svojim prostorima, ali definitivno mogu poslužiti za organizovanje događaja i aktivnosti kao što se to dešavalo u Pride Info centru.